filujete život, zato i mi treba i to treba da bude i zato sam ja i Dušan, opet se vraćam na početak. Čini mi se da sada ovaj Zoom, ako uopšte govorimo o smislu bez težnje da se on upotrebi u bilo kom naslovu, ja samo Dušana tražim da to uobliči u neku opciju gde bi svako, opet upotrebljavam moj termin jer sam u tim terminima porasao u nekim stvarima. I to je siže svega ovoga i sad što pričamo. Gde je neko porasao i zašto mi rastemo kroz ove susrete. I kako to sada se uobliči pa da svako na neki način saopšti šta je video i šta ga je dotaklo, pa u najprostijoj reči šta mu je u stomaku ostalo posle druženja, jer tebi u stomaku, plexus solarisu, gde je pupak, ostane i glavna emocija i utisak. Ako to umeš da preneseš, onda smo mi nebo, razumeš me? U smislu... Šta kažeš, u tom druženju debelo ceo se isprazni, ja, proseri. Pa nema, ti tu istreseš i neverbalno i verbalno i ko si i šta si, jer te i gledaju oči koji su istresle mnoge stvari. A svi smo mi istresli mnogo toga. Dominantan deo je baš istresao. I to nikakve tajne, ima ružnih događaja, ima lepi, ružnih. Se hoću ti kažem, to su te priče, ne pričamo o sebi, nego pričamo o vremenu, o vaspitanju, o sranju, o sahrani, kako sve to što tad radiš ima posledice i manifestuje se kroz nas sada. Razumeš me? I sve priče su to sa korenom od tada, pa novi naslov porasta svesti i ovih susreta. Zaokružim ideju zašto sam Dušana pitala i zašto sam ošte zvala. Eto. Kako to sad sročiti u neki naslov gde bi neko pričao ko što mi sada pričamo? On će da ga sroči, opasan je on za to. Pa ja zato njega i pozivam, on kad te spusti na zemlju, odustaneš i od stala. Slušaj! On koji je vodolija spušten na zemlju.